biva, moram poći. Ustajem u plavetnilo dana, dah noći još uvek tu, za vratom diše, šapuće nerazgovetno. Ali znam da stvarnost počinje sa bojem vetlog, da čarolije noći nema više. Ti još uvek dremeš, ko zna kuda su otišle tvoje misli daleko. Posmatram te puna ljubavi, govorim tiho sebi, evo i mene voli neko. I baš tada još uvek snem, otvaraš krajičke svoga oka. Pogledom me zoveš sebi, iskre su nežne i govore da je tvoja ljubav iskrena, duboka. Dadoh ti osmeh po smiraj noći, pogled pun strasti, nežni poljubac i rekoh da moram poći.